20 novorođenih beba ove nedelje dobilo je auto sedišta od opštine Mladenovac. Reč je o akciji koju je pre godinu dana pokrenula ova gradska opština u saradnji sa Komisijom za bezbednost u saobraćaju. Prošle godine su to bila auto sedišta kategorije 0+, koje su bila namenjena za decu od 0 do 18 kg. Ove godine smo taj program malo unapredili i nabavili smo auto sedišta koje pokrivaju decu od 0 do 25 kg, što je negde do treće godine starosti, i to je zapravo zakonski ono što oni moraju da ispune da bi se bezbedno prevozili u saobraćaju. Ovaj vid pomoći i podrške roditeljima mnogo znači. I finansijski i ovako znači stvarno, jer ne može svako da priušti to. Stvarno ne može svako, a prvenstveno znači zbog bebe, sigurnost, to nam je na prvom mjestu svima. Iskreno obradovala sam se, tako da hvala opštini Mladenovac. Sva sedišta su atestirana i u skladu sa evropskim standardima. Od početka godine podelili smo nekih 250 autosedišta, od početka projekta podelili smo čak 750 autosedišta. Planiramo da ovu akciju iz naredne godine poboljšamo tako što ćemo se potruditi da nabavimo autosedišta od 0 do 36 kg, koje bi praktično pokrivali kategoriju dece od preko 3 godine sa takozvanim booster sedištima, kako bi oni mogli bezbedno se prevoziti. Ova akcija samo je jedna u nizu koju organizuje Komisija za bezbednost u saobraćaju sa ciljem da se poboljša sigurnost najmlađih učesnika u saobraćaju. To je jedini bezbedan način prevoženja dece u automobilu i to moraju svi da shvate. Mi smo se na ovaj korak odlučili baš zato što smo uvideli značaj toga i zato što je to nacionalnom strategijom o bezbednošću saobraćaja predviđeno da do 2020. godine ne bude nastradale dece u saobraćaju. Mi se trudimo da taj cilj u našoj opštini ostvarimo. Ja se nadam da će i ostale lokalne zajednice videti važnost tog problema i da će oni krenuti našim putem i da će pomoći svim roditeljima da lakše priušte jedno ovakvo sedište. Podela besplatnih sedišta obavlja se jednom nedeljno, u zavisnosti od toga koliko je novorođenih beba u ovoj opštini.